Nova predstava za decu Šećerno kraljevstvo u produkciji glumačke radionice Doma kulture u Čačku biće premijerno izvedena 2. septembra od 18 časova u velikoj sali Doma kulture. Tema predstave je večita borba dobra i zla doneta na nov inspirativan način koji bi trebalo da podstakne najmlađu publiku na razmišljanje o pravim životnim vrednostima. Režiju i tekst potpisuju Dušan Vukašinović i Jovana Mišković. Tekst nove predstave za decu Šećerno kraljevstvo inspirisan je pričom pozorišnog komada Kraljevski festival. Osluškujući probleme najmlađih, izazove i predrasude sa kojima se suočavaju, Jovana Mišković i Dušan Vukašinović potrudili su se da osmisle živopisnu priču o odnosu dobra i zla u savremenom svetu mladih. Jedna od nekoliko najdominantnijih tema je nešto što je nas na neki način iznenadilo, a to je ponovno bavljenje među vršnjacima. Nekako to je postojalo, neću sad govoriti neke laži kad sam ja bio u gimnaziji ili u osnovnoj školi ovde u Čačku, ali sam imao utisak da je to razvojem civilizacije neka tema koju bismo mogli da zaboravimo, a ona se sad zapravo na velika vrata vraća. A to je diskriminacija, odnosno pozicioniranje u odnosu na imovinsko stanje. Dakle, ti brendovi, marke garderobe ili neki drugi staležni simboli su ponovo postali, mi prepoznajemo po njihovim utiscima i njihovim pričama iz života, ponovo postali jako važna, gotovo dominantna tema među vršnjacima. Za mene je to zaista iznenađujuće, ali prepoznajem to kao problem kojim treba da se bavimo mi odrasli, kako bi deca možda, susrećući se sa nekim pričama i našim radovima, mogla da imaju priliku da preispitaju to i možda zaključe da bi nešto moglo malo drugačije u svetu da funkcioniše. S tim u vezi i sam komad Šećerno kraljevstvo ima tu temu, odnosno bavi se pričom o nejednakosti i o bespravljenosti jednog dela stanovništva Šećerno kraljevstva u odnosu na ovu vladajuću dominantnu grupaciju. Predstavom se na kraju preispituje da li zlo ima smisla ili možemo da živimo u drugačijem, lepšem i vrednijem svetu. Ulogu savjetnice koja bira zlo kao sredstvo koje će spasiti i provesti kroz izazove današnjice igra Tijana Vranić. To je bilo zanimljivo jer treba na neki način da opravdaš svog lika i da staneš, da nekako ti budeš u ulozi tog lika. Znači, neću ja glumeti lika koji mi se ne sviđa. Moram prvo da opravdam njene akcije i to zašto je ona to tako uradila. Smislila sam celu priču kako su njoj zapravo u stvari uradili nešto loše, iako to nema veze sa pričom, ja sam to nešto u svojoj glavi, da bi ja na kraju mogla da uđem u taj lik i da budem ljuta na sve i tako dalje. 12-članu glumačku ekipu čine i Jovana Janković, Maša Urošević, Jelena Švabić, Dunja Petrović, Anđelija Obrenović, Neda Pešić, Đurđa Vujović, a novi članovi su Sara Otašević, Elena Mitov i Marija Bukteva. Po prvi put deo ekipe je i jedan momak, Luka Spasojević u ulozi pastira Petra. Što se tiče mog lika, on predstavlja običnog čoveka, iako su svi ostali likovi malo iz bajke izmaštani, moj lik predstavlja taj neki niži sloj na našoj hijerarhijskoj lestvici, ali iako je on nisko pozicioniran, on ipak uspeva da se umeša u taj njihov interesantan svet. Sada, na izradi predstave bilo je uključeno veliki broj ljudi, veliki broj divnih ljudi koji su se stvarno i trudili i pokazali ogromnu pažnju, razumevanje prema svim ostalima. I takođe drago mi je što su nas devojke koje su ranije učestvovale tako lepo prihvatile, nas četvoro, i drago mi je što mogu da učestvujem na ovako lepom projektu. Sada, bilo je naporno i oduzimalo je puno vremena, ali uspeli smo na kraju dana da napravimo jedan interesantan komad. Scenografska rešenja osmislila je Andreja Rondović, a u vizualizaciji istih pomogli su Miloš Vasović i Nemanja Petrić iz Udruženja vizuelnih umetnika u Čačku. Ona je čitao tu zamisao imala više kroz prizmu nekih Lego kocki, jer je poenta cele priče bila da se kroz način i čitavu tu igru Lego kocki dečici predstavi njihova logika i motorika se najbolje pokazuje kroz slaganje. Znači, bila je ideja da se recimo čitava scena i tako i postavi.
Znači, samo je bila kasnije naša ideja kako sve to oslikati, zapravo dogovarali smo se i kombinovali, jel tako, u međuvremenu. I nije akcenat bio stavljen da se, znači, potpuno u punom smislu ocrta čitavo i oslika Šećerno kraljevstvo, već da se, kažem, kroz asocijacije tih kocki ide na neku vrstu domaštavanja. Autorski tim čini i Jelena Pavlović iz Kraljevačkog pozorišta, koja s Andrejom Rondović potpisuje kostime. Scenografijom su se bavili i Bojan Spasojević, Vojkan Petrović i Miodrag Nikolić, dok su za svetlo i ton zaduženi Miloš Krđić, Nedeljko Vučićević i Zoran Petrović.